Ja sam Mirka Vasiljević. Životna saputnica Vujadina Savića. Mi imamo troje dece, a ovo je naša priča iz mog ugla. Mislim da je ona onako jedan tipičan srpski Balkanac sa svim tim nekim manama i vrlinama. Znam da sam mu malo bila dosadna tada. Kada sebi nanese štetu, onda ispaštamo i deca i ja, za tim stvarno nema potrebe. Možda da se venčamo, to nam je onako ostalo, da nešto nismo uradili. Pa ja mislim da je on ljubomorniji nego ja. Ja negde mislim da u mom životu ništa ne može da bude jednostavno i uobičajeno. Kod mene je sve uvek nešto onako prerano, drugačije i za mene interesantno. Tako je i ta priča sa Vujadinom. Vujadin i ja se poznajemo od naše druge godine, pošto smo isto godište. Tačnije, moja porodica je imala vikendicu u Crnoj Gori i nekako su uvek gledali da onako me odgajaju po PS-u i uvek kad smo se vraćali sa letovanja, morali smo da ostanemo na Zlatiboru par dana, jel za dete je dobro, jel te, da posle mora bude malo na planini. A Vujadinovi roditelji još od davnih dana imaju vikendicu na Zlatiboru i onda nekako su uvek ti neki punktovi gde se deca i roditelji okupljaju kada imate decu isti. Tako da smo, eto, Vujadin i ja i njegov brat stariji Uroš se družili u tim nekim najranijim godinama, ne znajući da ćemo se kasnije kroz život često susretati. Tako da kao deca smo, eto, imali prilike da se družimo na Zlatiboru zajedno. Onda smo krenuli u osnovnu školu. Ja sam išla u Kralj Petar I školu, a on u Vladislav Ribnikar. I nekako to su, obe škole su u centru grada i ja sam već sa 7 godina krenula da igram folklor. I moje probe su bile baš u Vujadinovoj školi. Tako da sam Vujadina često sretala jer je on onako dosta vremena je umeo da provede ispred škole sa svojim nekim drugarima. Imali su tu neku svoju klupicu gde su oni sedeli i onako nekad i zadirkivali prolaznike, nekada i čuvali kraj. U tim godinama su, eto, tako smatrali da im je to zadatak kao deca. Tako da, eto, i tu sam ga negde ponovo osvežila, naše neko druženje i naše poznanstvo. I nakon toga smo u istu srednju školu išli. Tako da, ceo život se nekako znamo i kako smo isto godište, onda smo izlazili na slično mesto u gradu. Tako da mi je uvek nekako bilo drago kad ga sretnem. Uvek onako zastanemo da se ispričamo, da se dogovorimo, eto, možda da se vidimo na nekoj kafi ili, eto, u nekoj šetnji kad smo bili mlađi. Tako da, onako, život nas je često nas je spajao, a ja Vujadinove roditelje sam poznavala iz svog negde posla, tako da nije bilo ono neophodno preterano upoznavanje sad kao kako sa roditeljima, zato što smo se već znali odvojeno od njega. Nikad ga nisam srstavala u, eto, neki čovek, to je neki dečak koga poznajem, već onako uvek mi je bio mio, uvek mi je bio drag, uvek je nekako imao vremena i lepu energiju, da mi, kada pričam sa njim, da osetim lepu energiju, da se lepo ispričam, uvek mi je bilo prijatno u njegovom društvu i videla sam da negde uvek ima neko da kažem, ajde ja sad mogu da kažem poštovanje. U tim godinama to nije baš poštovanje, ali neko svoje vreme koje izdvoji za mene, ali mislim onog momenta kada smo i stupili u vezu, tad sam negde počela da ga, pored svega ovog što sam osjećala, da gledam malo i na neki drugačiji način i bilo je možda to pravo vreme jer i dan danas traje. On je imao proslavu sa svojim klubom na jednom splavu u Beogradu, a ja sam vrlo nevoljno otišla na jedan rođendan zato što sam bila jako umorna od posla i moja mama je bila ta koja me natrala da odem na taj rođendan, kao ajde, mlada si, izdrži, kad ćeš ako nećeš sada, nema veze, radila si, pa šta sada, ideš sutra, da li je bilo kraj četvrte godine ili početak fakulteta, nema veze, izdržat ćeš, ajde, malo pokreni si, ja kao dobro, mama, ajde, otići ću. I ja sam bila na rođendanu, ona proslavi sa Crvenom zvezdom.
I meni je onako bilo drago da sam i ja tu negde gde ima nešto veze sa Crvenom zvezdom, zato što ceo život navijam. Čak sam jednom bila i zaštitno lice njihove jedne kampanje i to sasvim slučajno kao navijača su me slikali i onda izabrali tu sliku da bude zaštitna slika za tu jednu kampanju. Čak sam i vodila neke konferencije za novinare i onda nekako smo se tu videli kao je zdravo, evo vidiš spojilo nas je baš ono lepo veče, lep trenutak, kao zovem te sutra idemo na kafu, tako da i onda smo otišli stvarno sutra na tu kafu, više nije bilo ono zovem te pa se ne vidimo, nego je stvarno bilo da se vidimo, tako da nismo imali, pretpostavljam ni on, ali ni ja nisam imala nikakvu tremu iz prostog razloga, zato što se znamo i dosta smo pričali i u školi smo imali neke zajedničke trenutke i proslave zajedničke u školi, rođendane neke, tako da nam je bilo vrlo prijatno i normalno nekako i naravno to da postanemo momak i devojka se jako brzo i realizovalo, ali nismo imali taj sad kao put upoznavanja. Prvi poljubac naš je bio jako brzo nakon tog nekog upoznavanja. On je tad bio na zimskoj pauzi, što je bilo dobro po mene, zato što je imao više slobodnog vremena i nisu bili karantini i utakmice. Tako da smo onda imali prilike da uveče i odemo na večeru i da se prošetamo. I jako se brzo to desilo, ali znam da sam mu malo bila dosadna tada, pre tog prvog poljubca. Mislim, dobro, to je moje viđenje, zato što sam mu odmah rekla, vidi, ja želim nešto ozbiljno. Ja nisam neko ko proba, pa je siguran, pa je nesiguran. Ja u nešto ako ulazim, ulazim čistog srca, ulazim sa dobrom i pozitivnom energijom i želim da to traje. Pa ako se stvarno to desi, super, ali ako ne, da znam da smo i ti i ja sve dali od sebe, mislim da je bio ono kao i ovak učiteljica. Ali dobro, ja sam uvek bila ozbiljna, uvek sam bila ono 5-0 štreber, tako da mu to verovatno nije bilo strano još iz školskih dana, tako da je bio iz fazona, ona je ostala ista. Uvek odgovorna, uvek po PS-u i bio u redu, sve mi tvoje odgovara, svi uslovi mi odgovaraju i tako se onda i desio taj poljubac. Ima on dosta, naravno, i mana i vrlina, ali definitivno njegove vrline su zato što ume da pokaže emociju, ume da kaže izvini, neko je na koga možeš kroz život da se osloniš, ko želi da bude uz tebi i u dobru i u zlu, neko ko želi da ti bude i može da ti bude i prijatelj, i suprug, i dobar otac. To je nešto što je meni bilo najvažnije, a sve ovo ostalo, naravno, u hodu ja prilagođavam njemu i on meni, jer mi smo negde rasti zajedno. Mi smo 19. godine naše zajedno, tako da smo se negde i oblikovali jedan prema drugome i negde smo u nekim stvarima i zajedno sazrevali. Nekada je to malo više bolelo i bilo malo nekad nezgodno, ali svi prođemo kroz tu fazu, samo što smo eto nas dvoje imali priliku zajedno kroz to da prođemo. Pa njegova mana jeste što je nekada tvrdoglav, a mislim da u našem odnosu gde smo nas dvoje emotivni partneri, imamo decu i imamo i strast i ljubav međusobnu, nema potrebe za inatom i nema potrebe za tvrdoglavošću, ali nekako možda na tom polju još uvek on nije dovoljno sazreo, možda sam ja za mrvicu više, pa onda kažem ja, ajde, nema veze, ono, pusti ga, proći će ga ili mu prva priđem, pa kažem nema potrebe za tim tvojim inatom, jer na kraju krajeva samo sebi naškodi i samo sebi nanese štetu, a nema potrebe stvarno za tim. Jer onda kada sebi nanese štetu, onda ispaštamo i deca i ja, za tim stvarno nema potrebe. Tako da u nekim trenucima umo da bude onako tvrdoglav, svojeglav i inatan, pa makar i iako ima zid ispred sebe i zna da će udariti glavom, on ide jer je to odlučio i naumio. Mislim da je on onako jedan tipičan srpski Balkanac sa svim tim nekim manama i vrlinama. Pa naravno da me iznervira. Ja sama sebe nekada iznerviram, a ne neko drugi da me iznervira. Naravno da me iznervira, ali jako mi je drago što i on i ja nemamo te neke, da kažemo,
kočnice međusobne. Naravno da znamo gde treba da bude granica i kad ja priđem njegovoj granici već mu znam po pogledu, već mu znam kako krene da ne zavrti prste ili kako krene da hoda, već znam da li sam blizu te granice pa onda stanem. Verovatno i on kod mene to prepoznaje, tako da nikada nismo dolazili do nekih većih nekih problema, ali ni on ni ja ne volimo da imamo ispod tepiha niti bregove, niti planine, niti bilo šta, već da bilo šta što ti smeta, što nisi siguran, što je nešto onako što te muči, da kažeš, jer je to put ka ozdravljenju, put ka nečemu da to sve prevaziđeš i da budeš bolji sam sa sobom, a onda ćeš i partneru biti bolji. Vujadin jako dobro ume da hendluje svoj poslovni i privatni život. On se stvarno trudi da sve neke probleme koje bi mogli nas kao porodicu da opterete da ostavi u trening kampu ili na terenu ili da zadrži u sebi, ali negde ja kako ga dobro poznajem i negde kako ja volim sport i pratila sam fudbal nevezano za njega, onda neke stvari sam znala, neke stvari sam dodatno naučila od njega i onda nekada kažem, volim da ga nešto pitam čisto da bi rekao da izađe iz njega, da prosto ne drži u sebi, ali ume on to jako dobro da hendluje. Ne bude, naravno, srećan i ne bude ispunjen, ali ne prenosi negativnost na nas. I negde mislim da je veliki borac i mislim da je kroz karijeru onako imao težak put da dođe do svega ovoga, ali on nekako stoički i hrabro uvek išao napred i uvek je verovao da će sutra biti bolje, da će zasijati sunce i da uvek treba da da svoj maksimum i da bude dobar i iskren čovek ka sebi i ka ljudima sa kojima sarađuju i da će se to na kraju isplatiti, što je uvek na kraju tako nekad i bilo. Možda ne u tom momentu, ali došli smo do toga. Ja nisam fina gospođa na utakmicama. Ja sam neko ko baš onako navija. Kad vodim decu, onda se trudim da malo ne preteram sa vikanjem, dranjem, navijanjem i ljutnjom, zato što nije primer da vide kako se ja ponašam, a negde mi smo prvi ti koji dajemo primer svojoj deci kako treba, ali baš onako strasno navijam. Uvek za bilo koji tim za koji Vujadin igra, a uvek smo strasni i bučni kada Zvezda igra. Ja sam negde uvek želela, kada sam onako ranije razmišljala, da ako mogu postanem mlada majka, ukoliko nađem nekog s kim onako vidim da bih želela da ostarim i da delim poslednje ono šoljice kafe. I negde jako, posle možda godinu dana našeg zabavljanja, mi smo se prosto odlučili na taj korak, samo što naravno vi se odlučite, ali nikada ne znate da li će to moći baš odmah da se realizuje. Tako da, eto, mi smo tada bili u Francuskoj, u Bordeauxu. Meni je baš par dana bilo loše. Ja sam mislila da je to neki virus. Međutim, kada smo saznali, ja sam onako u momentu rekla aha, to se sada desilo. I onda nekako ja sam neko ko kada god pravi neke velike stvari u svom životu, ako su to prihvatanje nekih ozbiljnih uloga ili u privatnom životu neke odluke, ja volim da sebi 2, 3, 4 pitanja postavim u glavi i da vidim kakve ću odgovore dati na sebi, ali da budem potpuno iskrena. Ja sam sebi postavila pitanje da li sam ja spremna na to. Ja sam rekla, možda ne znam šta je to, ali ja to želim i daću svoj maksimum da se u tome najbolje snađem. Da li si spremna? Verovatno ću biti. Čim sam do svega ovoga došla koliko toliko svesno i pošto su svi bili potvrdni odgovori, onda više nisam imala ni neki strah, ni neku onako tegobu sad kao jao šta kako, već smo onako sa puno sreće i radosti obavestili sve naše najbliže koje smo trebali. Ali eto, u samom trenutku je naravno bio šok zato što ti si se na to odlučio, želeo, a to je prvo neko iskustvo i nisi znao kad će i kako će, pogotovo u ovom današnjem vremenu gde onako ima poteškoća na tom negde polju i svakakve priče smo i čuli i imali u našem okruženju priliku da vidimo.
Pa ja sam imala ideju da se porodim u Beogradu, jer kao kako ću ja sad na stranom jeziku, plus Francuzi jako retko govore engleski jezik, ja ne govorim dovoljno dobro francuski da bi za baš porođaj mogla da se snađem. I onda je bilo šta, kako. Međutim, Vujadin je rekao, veruj mi, ostani ovde, ja ću biti tu, bit ćemo zajedno. I negde u tim nekim stvarima uvek negde mu dozvolim da kao muškarac on prelomi i da odluči. I ja sam rekla, ok, možda si u pravu, uradit ću tako. Tako da smo se zato odlučili za Bordeaux. I ta bolnica je državna bolnica, klub nam je nju preporučio. Ja sam onako odlazila na te preglede i mene doktor pitao, sve je spremno, u smislu beba je u dobrom položaju, ti si dovoljno dugo već bila trudna, sve je u redu, da li želiš da se porodiš? Sad kao, ja to treba da odlučim. Zar se to ne desi? Pa kao, možemo i da danas to sve završimo. I ja sam onako bila, pa ajde. Ali Vujadin je bio onako zanimljiv što je on sve vreme bio tu uz mene i meni na uvo, ajde, ajde, možeš ti, ajde, zvezda, ajde, ajde, zvezda. Sve vreme je tako govorio da ja, mislim, sam ja onako bila, ja, majko moja, dobro, ajde, sve će ovo proći. Meni je drago da je Vujadin neko ko ima odličan odnos sa decom u smislu da razgovara sa njima, da im je na prvo mesto tata, a na drugom mestu im je stvarno drugar. I on uvek priča da bi voleo da kad oni porastu, da pored toga što se zna granica ko je otac, ko je dete, da negde i budu dobri drugari i da izuđu zajedno i u kafanu i da odu zajedno i na odmor i da odu zajedno i u šoping, da prosto nemaju to kao je sad si ti odradio šta si trebao da imam krov nad glavom, da me školuješ, nego da i tu budemo povezani, zato što baš on ima takav odnos sa svojim roditeljima, a upravo ja sa svojim roditeljima, tako da nekako i ja se trudim da baš kao i on pružam maksimalnu ljubav, maksimalan oslonac, da imaju potpuno poverenje u nas, da znaju da smo mi uvek tu za njih i u dobru i u zlu, ali da opet negde moraju i za sve ovo što mi ulažemo u njih, da nam vrate dobrim ponašanjem, dobrim ocenama u ovom uzrastu u kome su sada. Pa dobro, eto, možda da se venčamo. To nam je onako ostalo da nešto nismo uradili, da se venčamo. Tu više ja kočim nego Vujadin, jer ja kao žena uvek imam neki razlog. Čekaj, kako sad, kako ovo, kako ono. Kod njega bi to verovatno sve brže i jednostavnije išlo, ali ja kao žena uvek imam ono nešto čekaj, ali i ostalo. Tako da, eto, možda to. Ali za sada stvarno sve ide kako treba. Najbitnije nam je da smo zajedno, najbitnije je da smo svi zdravi i da smo i dalje u tom nekom dobrom odnosu i dobroj energiji, a ostalo su sve neka iskušenja koje nam se dešavaju u životu, koje ćemo zajedno prebroditi ili uživati u nekim uspesima i lepim trenucima. Mislim da jeste on ljubomorni nego ja, jer ja nekako nemam društvene mreže, ja preterano ni ne izlazim, pa nešto ni nema povoda da on nešto preterano sada bude tu s moje strane ljubomoran. I onda kad se desi tako neki iskok da neko nešto kaže, prokomentariše, onda vidim da mu nije onako pravo i da ume da bude ljubomoran. Ja mu nikad nisam davala stvarno povoda, jer smatram da apsolutno nema potrebe za tim, jer to je onako... Da pravite nekog ljubomorni, mislim da je to onako vrlo opasna igra i nepotrebna igra između dvoje ljudi, pogotovo kada imate i decu. Ja jesam isto ljubomorna u nekim, mislim, granicama normale, ali opet negde smatram da sve to zavisi od nas samih. Da svi mogu sve i da ti priđu i da ti pošalju poruku i cveće i piće, a tvoje kako ćeš da odreaguješ. Jer nije nama druga strana kriva, već... u mom i njegovom odnosu, već meni on ili ja njemu. Kada niste zadovoljni sa svojom situacijom u klubu, da vam je uvek tada
teško i da svaki trenutak nosi to nešto svoje sa sobom. Tako da imao je on razne uspone i padove u svojoj karijeri, ali ti padovi nisu, Bogu hvala, nikada bili strašni, već je to onako bio, eto, sticaj okolnosti, ali upravo on kao neko ko je uvek gledao onako uzdignute glave, ko je bio uvek hrabar, ko je verovao u sebe, ko je verovao u svoj rad, uvek je gledao na napred i uvek se jako brzo dizao gore. Tako da negde ne mislim da sad kao je imao neki trenutak da bi rekao e tad mi je bilo katastrofa, već možda nije onako da mu kompletno sunce sije, nego da je malo onako oblačno, ali veruje da iza tih oblaka će se jako brzo sunce pojaviti, jer stvarno je maksimalno posvećen fudbalu i sportu i treninzima i vrlo je odgovoran i po pitanju toga da dođe ranije na trening, da da svoj maksimum na treningu, uopšte nije onako ležeran, nego je vrlo odgovoran ka tim stvarima i mislim da su to neke stvari koje se isplate kroz vreme. Dolazi da me gleda, ima i svoje favorite od predstava koje ja igram. Na mojoj jednoj predstavi je bio i možda više od 10 puta, pa se ekipa i ja šalimo sa njim da nekad ako neko od glumaca ne može, on je tu i slobodan da on uskoči da odigra tu ulogu zato što već napamet zna tekst. Tako da imamo dve predstave, moja ekipa, glumačka i ja, gde je kompletan tekst predstave sastavljen od stihova zabavne narodne pop i rock muzike, a to je nešto što je Vujadinu blisko, on baš voli muziku, tako da je onda vrlo često kad smo spremali tu predstavu me pitao šta ste dodali, koju pesmu ste dodali, a što ovde ne dodate ovu pesmu, ja znam i ovu pesmu, tako da je tu ono želeo i da učestvuje u tome. Tako da da, dolazi, podržava me, raduje se, čak i kad imam premijeru neke nove predstave, on je tad u Beogradu, imaju on svoje društvo i svoju ekipu koju voli da pozove na moju predstavu i da pokaže njima nešto moje novo. Pa evo, sad je imao jednu malu ulogu u jednom filmu, tako da je to probao. Se vidio da to baš nije tako jednostavno kako je on mislio, jer nekako ja ne volim da opterećem svojim poslom i nekako ja to onako sve organizujem da niko ne oseti da nisam tu kada odem da radim. Tako da kad je sad snimao tu manju ulogu gde je igrao sebe u tom jednom filmu, video je da to nije ni malo jednostavno, ali dobro se snašao. Pa evo, za ovih 11 godina koliko smo zajedno, imali smo svađe, ali Bogu hvala, sve te neke svađe su bile kad prođe vreme i kada se onako energije malo i splasnu i kada ne budemo onako živčani, shvatimo da je to bio samo možda trenutak lošeg raspoloženja tog dana i da je to glupost. Za sada stvarno nismo imali neku prepreku koja je bila da stanemo da se zapitamo kako ćemo sad ovo prevazići, nego su sve onako to bile neke sitnice. Tako da još su to neke onako među nama, da kažem, čarkice i svađe kao kad je par na početku i kad se zabavlja, što mi je negde drago jer nismo onda upali u neku monotoniju, u nešto da smo naviknuti, da onako se sad više gledamo kao da smo, da nismo emotivni partneri, nego i dalje volimo da čačkamo i istražujemo jedno drugo. To znači da ima strasti, što mislim da je neophodno za emotivni odnos dvoje ljudi. Pa nisam neko ko preterano puno plače, baš zato što nikada sebe ne dovedem do toga da se potpuno slomim ili da potpuno onako budem u lošem raspoloženju. Jer čim vidim da mi nešto ne odgovara, da mi ne prija, ja gledam da to odmah rešimo, da to odmah ukažem, da to odmah pokažem i da vidim da nađemo neko zajedničko rešenje ili barem ono da to smanjimo, da se ne dešava, da baš ne bih došla do toga. Ali nemam ništa protiv toga ni da se čovek zaplače i isplače, jer i to je korisno i negde nekad lek za dušu da ispustite emociju iz sebe. Najbitnije je da se one neke negativne stvari ne zadržavaju u sebi jer nisu dobre za zdravlje. Ta razdvojenost koja je bila česta, evo, za ovih 11 godina, jer sam ja dosta u Beogradu zbog svog posla,
negde nismo dozvolili da utiče negativno naš odnos, nego baš pozitivno, tako da svaki put kada možemo duže vreme da provedemo zajedno i on i ja smo jako srećni jer možemo da uživamo u našem vremenu, jedno u drugom, sad naravno zajedno i sa decom, jer znamo kako to bude kada želimo da smo zajedno, a ne možemo, smo hiljadama kilometra razdvojeni. Pa za 10 godina vidim našu porodicu možda uvećenu za još jednog člana. Ako može da se bira, volila bih da to bude još jedna devojčica, barem da bude 2-2. Da ova devojčica ima barem nekoga s kim može malo s barbikama i sa lutkama, da nije lopta sve u našoj kući. Nas dvoje kao ljude koji se dalje bave poslom kojim vole. Ja da sam i dalje kvalitetno u glumi i da sam tu kao što sam bila i do sada, a onda možda eto radi neki posao ili u fudbalu ili možda da neku novu ljubav pored fudbala nađe i da i dalje budemo sa istom emocijom kao i dan danas. Ne. Ne bih ništa promenila zato što sve što nam se desilo imalo je neki razlog. Iz svega što nam se desilo smo se trudili da naučimo nešto, da ako nešto nije u redu, da više nikada ne ponovimo, da li jedno drugome, da li nekome iz našeg okruženja, ali Bogu hvala za sada ništa to nije bilo onako strašno, niti veliko, niti nešto poražavajuće. Sve su to neka bila neki kamenčići gde smo se mi samo sapljali, ali smo nastavili unapred, ali volela bih eto da bude još lepih i radosnih trenutaka, jer toga nikad nije dosta. To čine uspomene, a onda nam na kraju uspomene ostaju u životu kad dođemo u neke najzrelije godine.